I danas nastavljamo serijal priče iz Srbije u saradnji sa delegacijom Evropske unije. Predstavljamo vam osnovnu školu Vasa Pelagić iz Leskovca. Moje ime je Danijela Izilutić. Dobar dan, ja sam Suzana Pavlović. Ja sam Miladin Kovačević. Ja se zovem Danilo Jovanović. EU za tebe predstavlja priče iz Srbije. Moje ime je Aleksandar Cincar Janković. Inače sam profesor francuskog jezika, a trenutno sam na mestu direktora škole Vasa Pelagić u Leskovcu. Moja želja od uvek bila da radim sa decom, da radim u prosveti, jer smatram da je učiteljski zanat jedan od najplemenitijih i najboljih. Raditi sa decom generalno nema ničeg lepšeg. Međutim, nikada nisam imao neku ambiciju da budem direktor škole, ali kada se eto igrom slučaja to dogodilo, hteo sam da iskoristim ovu priliku i da učinim sve što mogu da dam svoj najveći doprinos da poboljšam kvalitet života i rada u školi. Izazova je mnogo, situacija različitih, kako sa učenicima, tako sa roditeljima, sa zaposlenima, ali suština cele priče je da se svakodnevno suočavamo sa brojnim problemima koji se rešavaju na najbolji mogući način. Podrška Evropske unije preko razvojnog projekta EU Pro za našu školu je zaista imala više struki značaj. Mi smo dobili tu neku donaciju od oko 200.000 evra koja je uložena u unapređenje energetske efikasnosti škole. Sada je mnogo lepše i mnogo prijatnije boraviti u školi, naročito u vreme zimskih meseci. A pored toga, tu je i ta estetska funkcija, s obzirom da je naša škola dobila jedan novi, lepši izgled, naravno. Možemo da sprovedemo i tu edukativnu funkciju, imajući u vidu da je ovim projektom stvorena, to jest pojačana svest kod učenika o značaju uštede različitih tipova energije. Ono što je veoma bitno za nas jeste svakako i uspostavljanje tih nekih demokratskih načela na kojima se zasniva Evropska unija i kojima i mi težimo kao država i naravno obrazovni sistem kao sistem u celini.